ali bukvalno mislim da je bilo 6.02. Ja se javljam. Znaš, kad ustaneš onako, vidim, Aleksandar, znaš, ispravljaš pidžamicu i... dobro jutro. Kaže on, jeli, zašto mi uzimo maline iz Maroka? Kad imamo toliko naših malina, 1. maj, dakle imamo već sad maline, imamo toliko naših malina, zašto uvozimo maline? I ja kažem, kakve maline, koje maline, ne znam, mislim, o kojim malinama pričamo sad. Evo, jedem neke maline, nešto čitam, jedem neke maline, pogledam, maline su iz Maroka. Zašto mi uvozimo maline iz Maroka i kako to utiče na naš BDP? Ja kažem, predsjedniče, ne znam, ali sad ću da proverim, sad ću da radim. Na tome tu me razbudi on, ja sedim tako sad, jeli, kući, ne mogu više spavam, uzmem laptop. A koga zoveš u tom trenutku? Kako rečiš to za maline? Evo sad. E pa sad mene zove Vučić, kaže, šta radimo s malinama? I koga zoveš? E pa sad ću da ti kažem. Ministra poljoprivrede. Bravo. Vidiš da isto razmišljamo.